U čemu je fora? Pitanje je jedno, mnogo odgovora. Kako rastu deca? Pitali smo mnoge, a lopuća reče da im gleda samo noge. Jedna baba kaže da je ova radnja nužna. Priđeš bebi, kažeš mala si ružna. Da porastu mala deca potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog Božjeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Da porastu mala deca potrebna je hrana, a najviše ljubav svakog Božjeg dana. Zato decu mazite i ljubite što više, da vam rastu kao trava posle kiše. Yeah, yeah.